nekom ona ispast. A mislim da je Ana najslabija karika. Koga će kalkulacije? Što se na kraju desilo? Piši kući propulu. Na servisu. Radila je s mene budalu. Da je ovak devenak, onda mi se tamo podsmihava. Odvesti. Se požuri, Anele. Znači, nisam to očekivao od nje, iskreno. Nije bilo dobro. Znam, šef. Svaki od nas će platiti za pogreške koje radi. U dvoboj. Skinny blues. Hell's Kitchen Hrvatska. Večeras u 21.15 na RTL-u. Gledajte novu epizodu 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Voja.